Pozovi na pan, osvježi dan. Ti si rekao da Trump nije izgubio izbore. Pa nije izgubio izbore. I da neš priznat poraz. Pa ja vjerujem da će Trump biti predsjednik. Ja sad ne mogu reći to 100%, ali ono što meni se čini da neće proći ovo što se dogodilo na izborima i da će to biti poništeno. Aj mi to malo, šta to znači? Aj molim te, stavi ovu kapu sebi na glavu. Zašto ne? Ma ne, pa imam ovu svoju kapu. Aha, dobro, sorry. To me strah me te korone. Znači kad uzmeš sve u stvari u obzir. Naprimjer, 2008. je Obama, ne znam da je oborio rekord sa 69,5 miliona glasova. Ove godine je Trump dobio 75 miliona. Znači, 5,5 miliona... Kako bi dobio Biden? Kao, navodno, je dobio više, ali, znaš... Dobio je više, da. Mislim, je li moguće da Biden dobije više i od Obame, i od Hillary, i od Trumpa i od svih? Znači, Trump je dobio više od Obame, što znači da Trump ima veliku potporu američkog naroda. 75 miliona ljudi glasalo za njega. U onom jednom trenutku je Trump pobjedio. Znači, bilo je gotovo. Bile su prebrojane su bili glasovi, većina elektoralnih glasova je išla Trumpu i ostale su one nekakve swing states u kojima se još ostalo svega par postotaka glasova za prebrojat. I u tom trenutku zaustavljaju glasovanje na brojanje glasanja glasova na par dana. I onda odjednom dolaze nekakvi čudesni novi glasovi i Biden pobjeđuje. Pa nije to možda par dana, ja sjećam da je to bilo 8-9 ujutro već su krenuli. Da, ali koliko je trajalo tih 1%? Znači, trajalo je još sljedećih par dana se pregravalo. Pa kada su opisni glasovi, da. Znaš, ali hoću ti reći, znači onda su rekli kao pukla je cijevu Đorđi i sad kažu nije. Znači, očito je tu nešto smuljeno, radi se o tome da... Mislim, oni lažu na izborima, svim izborima se lažu non stop. Znam, ali izbori pošteni. Ali, znaš, na svu sreću, ja mislim da Trump nije na razini naših nekakvih manjih stranaka kojima, evo, recimo što se dogodilo na ovim zadnjim izborima, u Livnu su jednostavno izbrisali neke glasove, pripisali HDZ-u. U Duvnu? Da. I HDZ je pobjedio točno za taj broj glasova koliko je izbrisano. Znači, točno toliko glasova koliko je izbrisano. Pa dobro, Glasnovića su isto izlovatili. Pa da, to pričam, znači su Glasnovića. Da. Znači, i sad Trump ne vjerujem da je... Vjerujem da je Trump puno opasniji u tom smislu, da on sad neće prepustiti samo tako, znaš, da mu neko dođe na tu foru i kaže, znaš kaj je pukla cijev, pa ćemo mi na jedno 4-5 dana ovih 2% koje su ostali zaustaviti i onda odjednom dođe 10 miliona novih glasova. Znači, mislim, ja ne vjerujem da će Trump to... Da će to dozvoliti. Sad šta ti se sviđa kod Bidena osim njuška na maloljetnica? Da. Mora još nešto. da, bojim se da mu je to jedina stvar koju ima trenutno u cijeloj kampanji koja je zapažena. I kad priča nerazgovjetno, kad ne znaš... Ko ja? ne, on je baš nešto izgovorio, par riječi koje ne postoje. Ali, nije mi sad nešto Trump da ja sad uživam u Trumpu ili nešto. Pa ne uživaš, nemoj, priznaj. Naš tam je kod Trumpa. Više mi je njegov, više mi je pojam tog Trumpa koji provocira ove, nego on sam. Znači voliš trolanje. Da, volim to što ovi vrište na nebo kad se on izabire, znaš, imaju masovne prosjede, jer ih on je rasist, on je ovo. Znači, njih to užasno smeta i onda mi je to, zato mi je u principu draža opcija da pobjedi, iako on sam po sebi ništa sad nešto spektakularno meni ne predstavlja. Vidio sam neke kontradiktorne stvari koje radio i to pričao je o zidu pa ga nije se zgradio. Pa za nije skoro svaka kontradiktorna. Pa dobro, ali ovo je tipa obećavao je taj zid, obećavao je neke stvari koje nije napravio. Ali Napad ne. Da. Ne, ali 6.1. će biti to proglašenje pobjednika. Znači, sve to tri kralja. Štefanije je to, ja mislim. Aha.